U ovom videu vam izlažem akcioni plan za spuštanje nivoa telesnih masti ispod 10% sa akcentom na onim najgorim telesnim mastima koje se nalaze na stomaku. Sala koju vidite iza mene, sala prvog tima, to je mesto gde su stotine ljude uspele da postignu ovaj rezultat i ja sam iz tih stotina slučajeva shvatio jednu zajedničku stvar, a to je da nije toliko teško postići taj rezultat, nego je mnogo teže održati ga, da znaš ono, dođeš do cilja, budeš tako neko vreme, opustiš se, vrate se masti i onda pogledaš se u ogledalo ili te vidi neko na ulici. Znaš šta kaže? Vidi ga ovaj propo, brat. E da ne bi tako bilo, mi ćemo sada napravimo plan koji radi, ali koji služi i da održiš rezultate, tako da idemo u kancelariju da pričamo o tim važnim stvarima. Na početku ove priče treba da kažemo samo par reči o mehanici dobijanja i skidanja sala sa stomaka. Dakle, ne možeš da targetiraš samo to salo, nego moraš celokupno da skidaš masti sa sebe. I koliko god da ti je nizak procenat masti, svaki procenat koji dobiješ vidjet će se prvo na stomaku, a kad ih skidaš, poslednji odlazi baš odatle. Dakle, u tom velikom ratu, da se bude izdefinisan, uvek su finalne bitke oko pupka i to će uvek tako biti jer je takva tura sa nama homo sapiensima. I među raznim metodama koje su naravno sada zakačene svuda na internetu, stalno je akcenat na tome kako što pre skinuti sve te masti, a mene to uvek podsjeti na razne likove koji stalno imaju potrebu baš meni da prilaze i da mi pričaju kako su nekada pre par godina jako trenirali i trčali svako jutro 150 gibova, onda vadi telefon da mi pokaže svoju sliku, ono, brate, nađe sliku mutna, slikana Tetrisom pre 16 godina i onda ide naravno još ona priča, ostale su meni mišići, samo su prekriveni salom, evo ti pipni, onda mi da ili pivski stomak ili ruku da mu pipnem. Ja se ono samo nasmejem i budem u fazonu, vidi, brate, ima mišića, ti si baš jak tvrdo, kao naš, ovo ono. Iz ove priče, dakle, samo treba da izvučeš jedno, nebitno je koliko brzo skidaš masu, nego je bitno da to radiš na način koji ti barem delom ostaje kao navika kako bi rezultati mogli da ostanu na snazi jer ti si ono što si sada. Ja stalno pričam o promjeni identiteta i to je skroz realno zato što ono identitet gejmera koji ne trenira, sedi, leži po ceo dan, jede brzu hranu, definitivno nema izvajenu hranu. A ti svakog dana imaš pravo, imaš opciju da nešto promeniš, tako da sedi ispred ogledala, popričaj sa čovekom šta ti smeta, nemoj da ti je glupo. Da bi telo bilo dobro podešeno za skidanje masnoća, pre svega treba u životu dobro postaviti neke osnovne navike, kao što je kvalitetno spavanje, jer bez njega nema ništa, a uz to naravno trening i što više aktivnosti van treninga. Pregledaj moje video o spavanju i podizanju kvaliteta sna, jer ako spavanje nije kvalitetno, jako teško ćeš postati uopšte mašina koja topi salo i koja dobro funkcioniš. Stres koji dolazi preko dana je također velika stavka, tako da treba imati i neku metodu za smanjivanje poput meditacije, molitve, hladnih kupki i sličnog. A trening, iako će ovo nekima ili mnogima da izgleda kontradiktorno, treba usmeriti odmah ka izgradnji mišića. Totalno je pogrešan pristup težiti prvo skidanju sala, pa onda građenju mišića, mada ja stalno čujem da neko hoće da smrša, pa će onda kao da dođe kod nas na trening. Trening sa opterećenjem je definitivno najbolja metoda za skidanje masti, kao i naravno za građenje mišića i čak i u isto vreme na početku, a mišići dalje sami po sebi troše kalorije i vuku šećer iz krvotoka da popune zalihe ili glikogen. Dakle, kada dižemo tegove, trošimo zalihe šećera u mišićima, što telo jasno dobija kao naređenje u nastavku da povuče šećer iz krvotoka i da to nadoknadi, tako da kasnije kad jedemo voće ili druge ugljene hidrate, eto gde će prvo šećer da ode dok se to ne popuni. Sinteza proteina uz to također troši kalorije, tako da je potrošnja u stvari pojačana i nakon treninga neki period. Najbolje je fokusirati se na progresivno opterećenje, što znači iz nedelje u nedelju treba napredovati u kilažama i u broju serija, a bez dileme je u tome najispravnije angažovati nekog iskusnog trenera koji prati ceo proces ili barem nabaviti neki dobar plan treninga. Reborn izazov je moj proizvod u koji sam uvrstio kvalitetne planove treninga za gym i za kućno vežbanje. Oni su prilagođeni svakome i svim uslovima, a uz to postoje smernice u vezi svih potrebnih navika kao i u vezi ishrane i još dosta toga za duboku promjenu u životu. I sve to može se dobije po jako pristupačnoj ceni koja je na nivou članstva u nekim teretanama. Dakle, pogledaj prvi link u opisu ovog videa ili samo idi na superhuman.me da saznaš više o tome i da se priključiš Reborn izazovu da promeniš sebi život. Kada smo prošli životne navike koje pre svega moraju da se slože, idemo na realni prioritet ili savet broj 1, a to je
umereni fasting i čista hrana koja raste iz zemlje ili hoda po zemlji. Dakle, prava hrana, jer ona ima najveću nutritivnu vrednost, telo je najbolje razume, a ta hrana te i najbolje zasiti i zato realno ona u prodavnicama uvek stoji negde u ćoškovima, a glavni redovi i sve u nivou očiju je puno onih veštačkih masti, šećera koji te goje i stalno te teraju da jedeš još. Kada spojiš prirodnu hranu i fasting, sigurno ćeš napraviti prvi i najveći korak prema kalorijskom deficitu, koji je na kraju krajeva osnova skidanja masti. Fasting nam u ovoj priči služi samo da ograniči vreme unosa hrane na dnevnom nivou, pa možeš da biraš da li ćeš da odložiš doručak za par sati ili ćeš da prestaneš da jedeš par sati pre odlaska u krevet. Napravi sebi lepo 2 ili 3 obroka i svu hranu pojedi u ta 2 ili 3 termina koji su razvučeni tokom 6, 7, maks 10 sati dnevno i to radi bez užina i grickanja. I u početku, naravno, to neće biti lako, ali kad se navikneš, ja ti garantujem da će ovo da bude lakšanje na sve načine. Najbolje je da izabereš model fastinga koji će najviše da pomogne baš tvom stilu života, tako da ako imaš naviku da uveče gledaš serije, grickaš gluposti, kreni lepo da jedeš od doručka koji je u 9, 10, 11, završiš sa hranom do 8, 9 uveče i onda kad gledaš seriju, ne grickaš. Ova priča sa čistom hranom nas direktno vodi do sledeće važne smernice, a to je formiranje obroka oko čistih izvora proteina. Jaja, ćuretina, piletina, mlevena junetina, bifteci, ramsteci, riba, grčki jogurt, švapski sir. Ako ne jedeš hranu životinjskog porekla, može tofu, seitan, eventualno sočiva, kinoa i slično. Mada veganima preporučujem da doktoriraju ishranu ako ne žele sebi da naprave probleme sa zdravljim metabolizmom na duži rok. Ako formiraš obroke tako što 1,5 do 2 grama proteina po kilogramu podeliš sa brojem obroka i onda tome dodaš još dosta šarenog povrća, to je najbolje što možeš da uradiš za sebe jer ta kombinacija je nešto što te najviše zasiti, a ima najmanje kalorija, a uz to i termički efekat proteinskih namirnica je dosta viši od ugljenih hidrata i masti, pa će 20-30% kalorija koje uneseš iz proteina da se potroši samo na varenje te hrane. Uz ovu bazu je sasvim ok da se provuče neka manja porcija pirinča, krompira, batata, poneka voćka, ali sa time treba biti umeren kada je cilj da salo nestane, a i ako prvo jedemo proteine i povrće, svega ostalog će dosta manje da nam se traži. To je realan scenarij. Ovo naravno ne znači da treba totalno da se odreknemo ugljenih hidrata i masti. Ja sam baš veliki protivnik tih strogo restriktivnih metoda, jer ovo nije nešto na šta moraš da se nateraš, da izdržiš neki period, nego smernice kako da urediš svoju ishranu i da to traje. Dakle, dođu rezultati i ostanu. Zato mora da bude i ukusna klopa i da postoji čak i malo prostora za neku nagradu u vidu totalno nezdrave hrane za dušu koju skoro svako ima na umu. Ne moram ja da pričam o tome, samo neka to bude ispod 10% unosa i ispod 10% fokusa u životu, znači mora da bude održiva priča. Sada je vreme da napravimo retrospektivu cele priče o putu do 10 i manje posto telesnih masti. Želimo pre svega održiv plan i da se što više fokusiramo da napravimo identitet osobe koja je okrenuta aktivnosti i sportu, kao i prema zdravim navikama u ishrani i svakodnevnom životu uopšte. Mnogo nam je dakle bitnije da održimo rezultate nego da ih što pre napravimo i ne želimo da tražimo uopšte neke magične pilule, prečice i ostalo. Treba da podignemo kvalitet sna na maksimum i da tako uz pomoć raznih dnevnih navika držimo kortizol na normalnim nivoima jer nas stres na barem 10 načina čini nezdravim i debelim. Trening sa opterećenjem je kao legalna šifra u ovoj igrici koju svakako treba da iskoristimo i to treba uraditi na provereni i održiv način, baš kao u riborni izazov. U ishrani želimo da vremenski ograničimo unos hrane u toku dana, pa da se sva klopa jede toko maksimalno 10 sati dnevno, poželjno i malo manje, i to u 2-3 obroka bez užina, grickanja i rktanja šećera u kafu i uopšte pijenja kalorije. Hrana koju jedemo treba da bude 90% iz prirodnih izvora, znači da hoda po zemlji ili da iz nje raste, i obroke treba da formiramo oko čistih izvora proteina kojima dodajemo dosta šarenog povrća, a umere količine ugljenih hidrata, masti i voća također možemo da dodamo. Krkni taj subscribe i baci pogled na Reborn Challenge. Ćao!